Dozvoli. Može. Dozvoli. Ne, kaže šta je bio, šta je vest. Evo, nastavljamo i dalje da čekamo ovde, čekamo instrukcije iz Novog Sada. Do daljnjeg ostajemo ovde i u planu nam je i Dužijancu da dočekamo sa traktorima. Ali da li to znači da je sprečite ili samo da budete tu, ali protok povorke i ostalo? Što se tiče toga, to ćemo da vidimo, zavisno od situacije. Naravno, ako se budu pregovori urodili plodom, mi planiramo da idemo kući. Naravno, naravno. Ali ako ne bude plodom, onda ćemo da vidimo u nedelju šta ćemo uraditi. Znači, za Dužijancu planiramo biti ovde. Ovde? Da. A ona povorka ide... To ćemo da vidimo. Znači ostavljate u nedefinisanom stanju? Ostavljamo u nedefinisanom stanju jer mi ne znamo šta će da bude. Da vam kažem da hoćemo, da kažem da neće, mi ne znamo šta će se odvijati situacija. Dobro, u redu. Znači, zavisnosti od situacije ćemo mi da preduzmemo naše korake i kakve dobijemo instrukcije iz Novog Sada. Jer oni nama diktiraju šta da mi radimo, mi se ovde svi borimo za naša prava, mi smo njihova podrška, samo smo na drugom mestu. Mi ne možemo svi da odemo traktorima u Novi Sad, nekima je daleko, ne bi nas ni pustili, mi izražavamo naše nezadovoljstvo ovde. To je u redu, ali mislim, manifestacija Dužijanca je gradska Dužijanca i vaša na neki način. Da, i spremni smo da je dočekamo sa traktorima. Da je dočekate sa traktorima, to je lepo, da im date podršku. Pa Žimiro, sve, hvala lepo. Hvala vama.